Pošteni gledalci, 1.4, ali turbo, ne benzinac, nego dizel Opel Astra, možda baš za vas. Nagradna igra, velika nagradna igra, najveć ove sezoni što se tiče poljoprivrednih nagrada, to je sigurno Chemical Agro Savo organizuje u okviru kluba A. I možete da dobijete ovaj automobil, prilično luksuzan, možemo da kažemo, Mogu da budi neki traktor, poljeprivna mašina, ali toga već imate dosta sigurno tako da ovo neće biti zgoraj e, prelepa Opel Astra 1.4 turbo dizel sa plaćenim porezom koji je prilično velik inače kod igara na sreću. Ovde sa nama u bolje zemlji Katarina Ivanović, e, promoter zaštitno lice i organizator velike nagradne igre kluba. Pa, Katarina, dobrodošla u bolju zemlju. Zdravo, Urša, bolje te našli. Kako da ljudi dođu do ove Opel Astre? Za početak da, da pozdravim sve, sve tvoje gledalce. Pa, poprilično lako. E, nagradna igra traje od 11. aprila, eto, u četvrtak je krenula, pa sve do 3. maja. Jedino što ljudi treba da urade, to je da kupe u vrednosti od 12.000 dinara proizvode iz asortimana kompanije Kemikal Agro Sava, što složit ćeš se nije toliko teško sad u ovom trenutku kupio, kada pa se kupio, to inače... Obrnio, kreni, da. Upravo to. Kada se to inače nabavlja, oni ne moraju da kupe ništa ekstra da kažem, samo to što inače bi sad kupili u ovom trenutku, na primjer, seme as-hibrida, neki program zaštite sad u ovom trenutku. Da Može i prihrava as-fert, tretman. imaju toga. Šta Dobro. god, ono što znači, im treba. Znači 12.000, f... fiskalni računi. 12.000 dinara, upravo tako, 12.000 dinara trebalo bi da skupe ili jedan fiskalni račun ili više fiskalnih računa. U apoteci a, na kojoj ovako stoji ovako lep poste na kome sve je objašnjeno mogu da uzmu kovertu u tu kovertu, kovertu ubace koverte su već sa plaćenom poštarinom pa ne moraju da se, da se brinu oko toga uh, odnesu u poštu koverte je neophodno da stignu na našu adresu do 9.5. zaključno sa 9.5. i 10.5. je već izvlačenje a pošto ljudi tebe toliko vole i toliko poštuju ti, ćeš biti, ti ćeš biti srećne ruke što ja. bih rekla pa ovaj što mu budem izvuku astro i da će me posebno No, da, voleti. Da, taj, taj ćete dobijem, svakako voleti da, najviše. Da, da, dobijem jest. jedan krug. Ali ovaj, u svakom slučaju, sjajna stvar, samo da objasnimo, ne mora da bude od jedan puta da bude tako povinno 12.000. Može to više računa, manjih računa. Može više, manj više računa. računa. jeste da samo je bitno da se ubace u tu jednu kovertu i da, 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 kažem da se ispošte da. Taj iznos u 12.000 dinara. Pa, ovo ne treba propustiti. Čak i ako nemate 12.000, većina ljudi ima. Ali u teoriji organizujete se vi i komšijama da kao ćete posle delite jednom točak, jednom felna, kako god. ali će se, se oni u svak slučaju da je minimum neki iznosa, možda bude više, ali ne utiče na nagradnu igru. U svakom e, onom događanju vidjet ćete o čemu se radi. Hemiju kupujete pa kupujete, seme kupujete pa kupujete, a šanse da dobijete ovo su mnogo veće nego da kupite loto, bingo, bilo šta. A ništa specijalno ne morate dodatno da uradite, ja, osim tog malog ja, slavnja. Ja, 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 ja samo moram da dodam da, da sva pravila nagradne igre, sve pite, da? sva pitanja koje bi eventualno ljudima pala na pamet, mogu da pronađu na sajtu www.kluba.rs, tamo je sve detaljno objašnjeno. Evo, pa eto, čisto, ako da. nisu neku informaciju čuli sad u ovom trenutku, mogu da pogledaju na sajtu. Stoji fax. to na ekranu, ali u svak Šaljite dopisnice, neko će dobiti, a veliko je verovatnoće mnogo više nego da šaljite neke lozove, neko će dobiti fantastičnu Opel Astru 1.4 turbo dizel sa plaćenim porezom, dakle samo sednete i vozite i to je gotova stvar. Za sve ove druge, to je pre svega odlična hemija, odlično seme, dorađeno vrhunski, ali što da ne... Neko što ništa da probate i da dobijete kola uz sve to. Tako da, lepa ponuda i lepo su se setili da to organizuju iz Chemical Agro Save i Kluba A. A mi, pošteni gledalci, sada idemo na priču kad smo kod nagradne igre. Ovo što nam je sad pala kiša, to je sreća da srećenja od toga biti ne može. Jackpot! Ali, postoji se pitanje šta se da raditi pogotovo u smislu soje. Koja ja najviše para donosi?